Sa EOM-om imamo odličnu saradnju i s obzirom da smo mi negde na toj migrantskoj ruti, grad Pirot jeste na migrantskoj ruti, da imamo kolektivni centar, mi moramo da vodimo računa da i ljudi koji su znači, u migratorskom kretanju budu zaštićeni i da prosto dobiju svu zaštitu koja im pripada putem raznih potpisanih konvencija i sporazuma, a takođe i da negde naše stanovništvo pripremimo da su to ljudi koji su možda trenutno tu, koji nisu znači, došli zbog toga što im je bilo dobro u svojim zemljama, nego već ih neka muka naterala i da prosto mora da im se pruži određena pomoć i zaštita. I s obzirom da je naš zakon tako koncipiran, zakon o socijalnoj zaštiti, mi smo tu da pružimo svu onu pomoć iz oblasti socijalne zaštite koja je predviđena pre svega za svaku, i za svakog građanina ove države. Mi radimo ono što je, kažem, zakonom predviđeno, ali takođe negde smo odabrani da kao institucija učestvujemo u programu izrade kurikuluma, odnosno to su smernice koje će najbolje definisati dalje korake u radu sa migrantima, tako da, kažem, to bude na višestrano zadovoljstvo, pre svega na zadovoljstvo tih ljudi koji imaju određene velike probleme, na zadovoljstvo svih nas koji radimo sa njima i na zadovoljstvo ove naših sugrađana koje će znači, imati pravilnu sliku o tome šta su migranti, koja vrsta pomoći im se pruža, šta mora da im se pruži.